sigurno ne bismo mogli ovaj projekat dovesti do kraja. Flux. I naravno svim donatorima i svima vama koji ste nam. I takođe ima jedan malo poklon za vas, ako Hvala. Želite da otvorite. Molim te. E to je. Gde je najbližu mesto da imam operativ? Ima dobro zdravstvo. Sada zdravo. Čestito, bravo. Ima poklon za vas. Da se dobrota zlati. Super. Je dobro. Divno.